U Salzburgu, Austriji, minulog vikenda održan je treći turnir karate premier ligi u ovoj godini. Piroćanac Uroš Mijalković u kategoriji do 84 kg u prvom kolu sa vlado Berata Jakupija iz Severne Makedonije sa 1-0. U drugom kolu je poražen od Austrijanca Retenbachera sa 4-1. U 15. kolu prve regionalne lige Jugbe košarkašici gimnazijalca savladale su u Halike ekipu Trstenika sa 70-67, Kadetkin je gimnazijalac Tigra, poražene su u Beogradu od Partizana sa 71-60. Rukometaši Vlasotinca pobednici su petog Alekovog memorijala, turnira koji se organizuju u čast pokojnog nebojša Aleksića Aleka, pošto su pobedili u obe utakmice na turniru. Drugo mesto pripalo je o rukometnom klubu Pirot, a treći je ekipi Arif Knjaz iz Knjaževca. Za najboljih igrača turnira proglašen je Dimitrije Cvetković, a najbolji golman je Aleksandar Jelić, obojica iz omladinskog rukometnog kluba Pirot. Najbolji strelac turnira je Nikola Kočić iz Vlasotinca. U 12. kolu treće ligi istoku Futsalu, Futsal klub Pirgosiju zajčaru savladao Timok sa 6 4-4, dok je klub malog futbola Pirot u Halikej savladao prokuplje sa 5-0. U organizaciji gimnastičkog kluba Soko 2011. pod pokroviteljstvom grada Pirota juče u Halikej je održan tradicionalni svetosavski turnir u sportskoj gimnastici. Učestvovalo je više od 90 takmičara. Apsolutni pobednici su Milica Golubović u ženskoj i Nemanja Manić u muškoj konkurenciji na prvenstvu centralne Srbije u streljaštvu u disciplini standardna vazdušna puška koja je održana u Nišu. Svetomir Jončić iz streljačke družine Lukanjac osvojio je zlatnu medalju u konkurenciji mlađih junijera. Dok je ženska kadetska ekipa Lukanjca u sastavu Aleksandra Nikolov, Lana Popović i Jovana Manić osvojila bronzanu medalju. Na prvenstvu Srbije u snowboardu koje je održano na Koponiku, članovi ski i snowboard kluba Stara planina osvojili su 16 medalja, 10 zlatnih i 6 srebrnih. Najuspešniji su bili Ilija Pešić i Dina Panić sa po četiri zlatne medalje.